događaje i teme koje su obeležili nedelju za nama komentarišemo sa novinarkom Novog magazina, Jelkom Jovanović. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala što ste ovdje. Dobro jutro. I na naslovnoj strani upravo Novog magazina, ovo nedeljnog, nalazi se tekst Ivana Krasteva. Uspon zamrznutih demokratija je loša vest i on započinje tekst sa, znate li ime bugarskog premijera? Prilično sam siguran da ne, ali nemojte se osjećati nelagodno zbog toga, ni većina Bugara ne zna ime svog premijera. Može li se reći da je i kod nas ista situacija? Pa znate šta, naš, za razliku od prethodne premijerke, ima i nesreću sa sopstvenim prezimenom. Vučić, Vučević, ko će to da razlikuje? Doduše, frizura se razlikuje. Frizura se razlikuje, dobro. Ima i sličnih još prezimena u toj nomenklaturi. Kad smo već kod premijera Miloša Vučevića, kako vam se čini taj početak njegovog mandata? Je li upravo u tom smislu po nekoj nebitnosti nadmašio prethodnicu? Nije nadmašio. Moram da priznam da je prethodnica nenadmašna u jednoj stvari, a to je u nepristojnom obraćanju javnosti. Tu je Vučević pristojniji. Čak i kad priča o političkim oponentima, doduše ne priča tako često. Ali ne može mnogo da se pohvali početkom mandata. Ima nekoliko velikih koski. U krajnjoj liniji i u njegovom mandatu je ova stvar sa Kosovom, pa vidite kako se razvija, a on nema nikakvog uticaja na to. Drugo, ovo sa vojskom izgleda mnogo ozbiljnije, krupniji zalogaj nego što se misli kad se kaže aha, rado Srbin ide u vojnike. Tako da bojim se da će, evo, inflacija je više nego u drugim zemljama, iako se stalno hvalimo da je to rešena stvar, tako da ne ide baš najbolje. Ali se onda i ministri pohvale da dva jaja koštaju 22 dinara. Doduše, neki pametni su već otkrili da je reč o nojevim jajima. Doduše, ne koštaju 11 dinara. Pa dobro, ali kad ste već pomenuli i vojne teme, one su nekako, da, dominantne ovih dana, posebno ta priča o vojnom roku. Odakle tolika opsesija uvođenjem vojnog roka, jel vidite tu neku praktičnu primjenu toga? Ja ne znam, mislim, kao neko ko je protiv oružja i vojske, svuda, ne samo kod nas, svuda u svetu, ja nisam možda pravi sagovornica za tu temu, ili možda jesam baš zbog toga. Naravno da ne mogu da živim van sveta i jasno mi je da moje mišljenje nije usamljeno, ali je marginalizovano. Međutim, ima tu mnogo rukavaca, pa pretpostavljam da zbog toga i nije donet sad zakon, kao što su mislili, lako će to donese se zakon, samo se promeni, umjesto nema više suspenzije, ostaje obaveza vojnog roka, međutim nije, znate, život ide dalje. Recimo, ne menja se samo jedan zakon. Mora se menja i zakon o civilnom služenju vojnog roka. Šta je sa prigovorom savesti, na primjer? Dalje, ja mislim da će morati da se menja i zakon o zabrani diskriminacije. To je zanimljivo, da. U kom pogledu prvenstveno? Svi bi pomislili da je zbog žena, nije, zbog muškaraca. Muškarci su diskriminisani zato što je njima se uvodi obaveza, a kod žena je to dobrovoljno. Znači, različiti je status je. U ovom slučaju su muškarci diskriminisani. Onda, interesantno je kako će se, recimo, regulisati, koliko će biti kasarni. Mi, recimo, baš sam gledala podatke, ako je 18 godina, ono, za rekrutaciju, 18 plus jedan dan, za rekrutaciju, znači, prvo će doći na red generacija 7. godišta, tako, ako 25. počinje. A ako bude kao ranije do 27 godina, to je znači u prvom naletu 25. imat ćemo 7 generacija rođenih između 2007. i 2007. godine. To je između 70 i 65.000 ljudi, pa puta 7, znači ajde, neka bude 400.000. Polovina je momaka. 200.000 potencijalnih vojnih obveznika i još 200.000 devojaka koje potencijalno mogu da se prijave za vojsku. Naravno, neće biti toliko. Ali kako će se regulisati,
A onda kroz nekoliko godina kad svi oni koji su do 27. već otišli u vojsku, onda ćemo imati samo jednu generaciju sa nešto malo kusura iz drugih, jednu generaciju, pa ako kasarne dimenzioniraš za ovih 200.000, šta posle radiš kad bude 30.000, kojih neće biti jer će imati pravo na prigovor savesti, onda šta se radi sa ljudima sa dvojnim državljanstvom? Vrlo interesantno, recimo, pitanje će biti posebno sa Hrvatskom i Kosovom. Da li moraju idu u dve vojske? Jeste, jer Hrvatska ovaj, takođe vraća. Da, od 1. januara već. Od 1. januara da. Jeste. Znači, ajde, šta će se dešavati od 1. januara 26. Da li će svi oni ljudi sa Hrvatskom je legalno dvojno državljanstvo? Na koji način će se regulisati vojska? Da li će ovaj Hrvati priznavati svojim obveznicima, građanima srpske nacionalnosti, koji imaju hrvatsko državljanstvo, odsluženi vojni rok u Srbiji i obrnuto. I šta ako neko hoće da ide u obe vojske? I šta ako će? Jel ima jeste. Pravo na to? To znači. Šta, koju će državu više da voli i koju će da čuva? Možda obe voli podjednako, pa hoću dve vojske. Jeste. A da, ali šta ako, ne daj Bože, dođe do sukoba, u koju će vojsku, koju se zakleo? A sa Kosovom će biti još interesantnije. Opet će, naravno, Srbi na severu Kosova biti u nebranom grožju, doduše i oni, svi Srbi. Da li ovaj, Kosovo nema zvanično pravo na oružane snage, ali ima ih. I hoće da uvede obavezan vojni rok. Da li će Srbi južno od Ibra ići u kosovsku vojsku, a Srbi severno od Ibra u vojsku Srbije ili kako se predlaže srpsku vojsku? To su recimo pitanja, to izgleda kao bezazleno, negde nekoliko stotina ljudi, negde nekoliko hiljada, ali to su sve pitanja koje moraju da se regulišu, a ne mogu samo jednim zakonom. A šta, i postoji onda i onaj scenarij da neko ima srpsko-hrvatsko državljanstvo da živi na Kosovu, onda su to tri vojske. Kuku, majko, bar ko tome nisam razmišljala. Takvih je verovatno malo, ali kad ste pomenuli i to, danas donosi jedan naslov, pa upravo to kaže, aha, nije mi to, izvinjavam se, ali Kosovo i Metohija je starije pitanje od litijuma. Dakle, tu je intervju sa Slobodanom Samardžićem koji upravo to pitanje postavlja, starije možda jeste, da li je trenutno bitnije? Pa, dugoročno gledano, ta će dva pitanja biti podjednako bitna, ali to je stvar koja je ovaj drugačija. Mada pametni analitičari, tu mislim i na one koji ovaj se bave socijalnom psihologijom pre svega, smatraju da su podjednako važna zato što je oba pokreće emocije. Oba pokreće emocije. Kad je u pitanju Kosova i Metohija, to su one emocije koje su naslagane na mitove i tako redom, a kad je litijum u pitanju, to je naravno emocija koja je direktno vezana za naš i naše potomstvo, tome i sa strahom u kakvoj će se zemlji naša deca rađati i živeti u njoj. Pa i mi kojima je, zavisi koliko kome je ostalo još od života. Tako da u tom smislu su, čini mi se, podjednako važni. Naravno, pitanje Kosova i Metohije je, ili Kosova, ja uvek kažem Kosova, je starije u smislu da je nerešeno, da je dugo nerešeno, da se razumemo, nije ni počelo 99. ni 90. pa čak ni 80. počelo je ranije. Ali u ovoj meri, evo, traje više od četvrt veka. Litijum i trajaće. Jer kako god da se završi jednog dana tim nekim sveobuhvatnim sporazumom, obavezujućim sporazumom, uvek će ostati oni i s jedne i s druge strane, u tom slučaju granice, naravno, koji će misliti da rešenje nije pravedno. Kao što su ratovi 90-ih pokazali da problemi koji su ne samo nastali, nego eskalirali u Drugom svetskom ratu ni 70 godina kasnije nisu bili rešeni, tako će ovde zauvek ostati nekakvi ovaj, opet zahvaljujući tim mitovima, problemi koji će se obnavljati. Sa litijumom je stvar malo drugačija,
pošto će pre ili kasnije, ako budu otvoreni rudnici, biti iscrpljeni ili biti zatvoreni zato što je litijum stvar prošlosti, ali će nam ostati vrlo dugo devastirano područje, sada samo Jadar, ali koliko vidim i u Valjevu ima pretendenata na široko područje za istraživanje, onda i za iskopavanje, ali o tom potom. Ali o tom potom. I o litijumu o tom potom pitaću vas još nešto, ali ajde dok smo još kod Kosova, jedno od rešenja koje je ponuđeno, odnosno ono što smo čuli posle jedne duge tišine, bilo je na konferenciji predsjednika Vučića koji u prevodu nekako kaže da se Srbiju institucije vrate na Kosovu, jer on se čini da predsjednik posle svih onih pozivanja da upravo od strane njega da Srbi napuste i policiju i tužilaštvo, sudove, kako sad razumete to da se, on se čini da se predsjednik pravi malo blesavo ovde? Ja neću da komentarišem to poslednje, da li se pravi ili ne pravi i šta se pravi. Ali hoću da se pozovem na moju zagovornicu u Novom magazinu, to je Jovana Radosavljević, izvršna direktorka nevladine organizacije, kako se zove? Nova društvena inicijativa. Eto, Nova društvena inicijativa, izvinjavam se što sam u ovom trenutku to zaboravila. Jedna sjajna žena koja govori na način na koji većina ljudi, da li su bili za ili protiv izlaska iz institucija, ne govori. Znači, ona misli da zbog onoga što se dešavalo u institucijama, pre svega u policiji, i pritiska kojim su bili izloženi i marginalizaciji srpske policajci, da bi pre ili kasnije došlo do izlaska institucije, iz policije. Oni su onda povukli nogu, što se kaže, i ostali su izašli, uključujući pravosuđe. Jedino sa pravosuđem je trenutno lakše, zato što još nije ozvaničeno. Pošto, ne znam, nešto se taj njihov Visoki savet sudstva ili šta već nije sastajao, pa su srpske sudije i tužioci su i dalje zapravo u službi mogu da se vrate. Ostali ne mogu. Dalje Jovana kaže, a nije jedina, recimo, to mi je slično, mi je rekao i Aleksandar Arsenijević pre mesec, dva. Kaže da je to zapravo autonomna, pre svega autonomna, najviše autonomna odluka ljudi sa Kosova, severa Kosova, znači govori se o Srbima, i misli da čak ni srpska lista koja je zvanično donela tu odluku nije ona koja je odlučila, već da zapravo ljudima je već prevršilo meru ponašanje. To se kaže administracija, zapravo uopšte nije kosovska administracija, administracija iz Prištine, nego oklopna vozila, duge cevi, diskriminacija na svakom koraku, a onda kad uzmete još u obzir svi ovi ustupci koji su posle toga učinjeni za, ne znam, dozvolama, ovim registarskim tablicama, dinarom, zabranom prometa srpske robe već godinama. Znači, to je jedan ekspres lonac koji je naterao, koji tera ljude da se što više distanciraju od Prištine, i onda su pronašli način u tome. Da li je u kojoj meri vlast u Beogradu imala uticaja na to, nema sumnje da je imalo uticaj i nema sumnje da je podržala takvu odluku, bez obzira znači na način na koji je doneta i došla do nje, misleći da će izlaskom iz institucija Srbiji postati mnogo važna tema u međunarodnim okvirima. Što je potpuno, naravno, nemoguće, pošto je rat u Ukrajini već počeo. Pored Ukrajine vi ne možete biti tako važna tema. A u ovom trenutku imamo i rat u Gazi. Tako da predsjednik mora da vadi kestenje iz vatre, ali bojim se da ovo što on zove merama, to je u stvari zahtev,
pretpostavljam da će to i u Njujorku izneti kao neke predloge. Bojim se da to nije ostvarivo ili, kako kaže Jovana, nije moguć povratak na 21. Da, ajde samo da još kratko da zaključimo čemu onda služe, bar iz njegove vizure, uopšte takvi predlozi i kako vidite Banjska godinu dana kasnije, možda se u tom momentu kada se sve dogodilo, nije činilo, barem većini javnosti, da nekako je to jedna prekretnica u odnosima, u dijalogu Beograda i Prištine, je li bilo? Mi smo već zaboravili. Upravo zbog ovoga o čemu sam pričala, o odnosu kosovskih vlasti prema Srbima na severu, pre Banjske, čini se da je Beograd u tom briselskom dijalogu konačno imao nešto pozitivniji odnos među Evropske unije i naravno Sjedinjenih Američkih Država, u ovom slučaju i Velike Britanije, nego Priština. Upravo zbog tih jednostranih poteza koje je, bez obzira na mlako, ali protivljenje međunarodne zajednice, vukao i vuče Kurti. Banjska je sve to poništila. I naravno, godinu dana kasnije su ostala u intervju koji sam ja imala tada sa gospodinom Momirom Stojanovićem, kome se stvarno ne može osporiti poznavanje bezbednostnih i svih ostalih tih aspekata vezanih za Kosovo i Metohiju, gde je inače dugo službovao. Ostalo je neodgovoreno na niz pitanja. Ni ova optužnica, koliko sam je ja videla, koja je u Prištini podignuta, nema odgovore na ta pitanja, od kojih je ključno, naravno, da li je Beograd i na koji način učestvovao u incidentu. To je mala reč, pošto je četvoro ljudi mrtvo. Ostalo u incidentu u Banjskoj. Dobro. Da ne ostanemo dužni, rekao, za litijum. Dobro. I tu bih vas kratko pitao o nekako sudbini protesta, u smislu da je cijelo leto bilo u njihovom znaku, da smo videli veliki broj ljudi na ulicama i onda je došlo do jednog zatišja. Ali mislite, zbog čega? Ili mislite da je nekako sudbina ove teme da se nastavi sa tim protestima? Juče smo čuli Nebojšu Petković i Ivana Bjelića koji kažu da kada se bude razgovaralo u parlamentu, da je otprilike njihovo mesto negde ispred, odnosno na ulici. A ja mislim prvo da je predsednik Srbije, a posle toga i predsednica Skupštine. Kako je predsednik Srbije rekao da je predlog zakona imbecilan, da. Mislim, razlika je mala između debilan i imbecilan. Da je već pozvao ljude na ulici. Naravno da je dobro što će se voditi ta rasprava, bez obzira na kvalitet predloženog zakona. Tu je bitno samo opredeljenje za i protiv rudarenja. U ovom slučaju je sasvim jasno da će taj zakonski predlog biti odbijen. Što će postojeću vlast dovesti u vrlo neugodnu situaciju, pošto i ono što je već poznato i dobar deo birača koji biraju vladajuću koaliciju, uključujući vodeću Srpsku naprednu stranku, je protiv rudarenja. I to će biti jako interesantno. Znači, mi ćemo posle te sednice, mislim, ući u ozbiljnu političku krizu i nisam sigurna da je predsednik u stanju da je ne izbegne, nego da je neutrališe. Da je neutrališe na način da kroz dve godine koje pominje dovede do referenduma na kojoj će većina biti za. Usko vezano sa svakom političkom krizom su i protesti, tako da pretpostavljam da će se nastaviti protesti, a da će novi krug upravo početi time što je Ivan Bjelić rekao. Uostalom, dolazi dobro vreme za proteste ovih nekoliko meseci, a i kažu da će zima biti blaga. Međutim, ni protesti ne mogu trajati beskonačno. Znači, mora se ići i na ovu političku dimenziju, da li će biti, recimo, kao jedno od rešenja
tokom ovih godinu, dve, da istovremeno budu neki vanredni izbori i referendum kao zgodno rešenje, o tom potom, to tada treba čekati, ali mislim da će protest i građanska neposlušnost biti nastavljeni. Suviše je krupno pitanje. Mnogo vam hvala što ste bili ovdje u Tramagorcu. Hvala najljepši. Naša gošća bila je novinarka Jelka Jovanović.